Mnogi se sećate kako su bili mrtvi, a onda odlaze, obučeni odlaze u svoje porodice, vraćaju se svojim roditeljima, svoje deci. Samo zbog toga što je vaša noga ostala te noći zagaljena u vratima. A vama kažu, zahvalit će Bog. U svakom slučaju, ove noći sam ostao bez njene zahvalnice. Ali život ide dalje. Gradu koji živi 24 sata. U zemlji gde se ne veruje dovoljno zdravstvenom sistemu. U poslu gde je najmanja greška neopravljena. A najveća dela često nezapamćena. Grad u kom se nalazi jedan tim koji ne zna za greške. Predstavljamo vam Urgentni centar. Lekari su negde između zemlje i Boga. Negde u nekoj podstanici. Kada kažete urgentni centar, samo ime vam postavlja određene standarde. Morate biti brzi, tačni i efikasni. Kada radite u urgentnom centru, to je kao da trčite štafetnu trku 4x100 metara. Problem je u tome samo što vi trčite tih poslednjih 100 metara i morate pobediti bez obzira na prethodno zakašnjenje. Ako ne pobedite, nečiji život će se ugasiti. Nekad razmišljam da bi sve bilo drugačije da sam ostala sa mamom. Žao mi je što sam tu noć zakasnila. Jedino čega se sećam jeste moment kad sam uhvatio kvaku i otvorio vrata od tvog stana. Posle toga se nećem više ničeg. Oni su me odmah spakovali i odveli na urgentni. I tu sam bio posebno izbezumljen, pošto imaš taj neki osjećaj kao da ćeš da rikneš svaki čas, a ne možeš da pomogneš sam sebi, a znaš da ćeš da fasuješ zatvor.